psa na stogu. Odmah je uzeo motku i psu je prebio nogu. Gospođa Jagoda stari povikala je. Pobogu! Gospodin Pivo je stari, rekao je. Šta mogu? Prebio nogu. Gospođa Jagoda stari povikala je. Pobogu! Gospodin Pivo je stari, rekao je. Šta mogu? Bi pojela jaje, iz koga bi postalo pile, od koga bi postala kokoš, a kokoši meni su mile. Gospođa Jagoda stani, raspletaj kosu plavu, grati motično jaje. I razi ga vidoju o glavu. La, la, la.